Predstavio sam vam ja tokom proteklih godina, kažem proteklih godina, jer sa Milinkom Ametovićem Beganovićem sarađujemo onda već duži niz godina, njegove knjige i prozor života i svih mojih 20. Milinko je danas moj gost, pričat ćemo ove dve knjige, kaže čovjek da priprema i treću, ali ćemo pričati i o njegovom udruženju, ali da krenemo najpre onim redom kako su se knjige i pojavljivale na tržištu. Najpre svih mojih 20, sa nekih 20 godina ti si pisao o svom životu, o svim tvojim zapažanjima, delovanju, postojanju. Dobar dan i dobrodošao u emisiju. Dobar dan, Novice, hvala ti. Evo, jako mi je drago što si na početku baš rekao to da se već više godina družimo i sarađujemo. Uvijek mi je nekako, ne znam, ja posebno drago kada sam u tvojoj emisiji i ovim putem želim i da pozdravim sve naše gledaoce i slušaoce. Redovno vas pratim, slušam, tako da ste uvijek prisutni. Pre svega ti uvijek se čuješ u našoj kući. Povodom knjiga, rekao bih mnogo toga, ali skratit ću priču. Svih mojih 20 objavljena je 2015. godine, znači nije toliko davno. To je neka moja životna priča, neki početci i sve to kroz šta jedan mlad čovjek može da prođe i šta može da mu se desi ako želi da se bavi, ne znam, nekim javnim životom. Eto, kroz šta sve mora da prođe da bi dostigao taj neki nivo. Ali ti si od uvijek želeo da budeš na sceni, da imaš javne nastupe, upisao si ekonomsku školu, ali si se ipak pronašao u nekoj drugoj oblasti, pa evo baš sam došao do toga dela kada si krenuo na prva snimanja za filmove i serije koje su organizovane u Austriji. Pa taj period je bio jako, jako težak i problematičan što se tiče svega toga, jer ja sam u to vreme završavao srednju ekonomsku i pored toga je nekako krenulo, ne znam nije, kao da mi je, ja sam od uvijek želeo da se bavim glumom, ali kao da mi je to sve nekako bilo negde zapisano. Ja mislim da je svakom čoveku zapisana neka sudbina, pa tako je to i meni u ovom slučaju. Krenula je agencija da me zove na razna snimanja za neke, prvo je to počelo naravno kao uloga statiste, prolaznika i tako dalje, pa onda je jednoga dana stigla ponuda za neku manju ulogu i tako je to. Bilo je mnogo snimanja, tako da u jednom trenutku u školi nisam ni dobio ocene. Nisam mogli da me oceni jer nisam dolazio u školu uopšte. Znači ja sam zapostavio, totalno bio u školu, ali posle toga se naravno sve se to nekako regulisalo i sredilo kako treba da bude. Svih mojih 20 knjiga koja se bavi uslovno rečeno tvojim životom, ali onda si stasao. Ta neka zrelost koja se dogodila preko noći, možda zato što si zasnovao porodicu, ostvario se ulozi oca i onda se pojavljuje knjiga Prozor života, gde se mogu pronaći praktični saveti, neka tvoja zapažanja, neke tvoje preporuke. Kako mladi mogu da se snađu u životu? Tako je, upravo tako. To si baš lepo rekao. Ali to su neki moji pogledi na ovaj naš svet. Znači, pogledi iz ugla jednog mladog čoveka. Mnogi su rekli šta sad ovaj mali, po znacima navoda mali, pametuje, ali kada su pročitali vidjeli su da je to nešto kvalitetno, ima neku težinu. O ljubavi, ljubomori, porodici, kritici, uvredi, raspravama i svađama si pisao u knjizi Prozor života. Objavljena je prošle godine. Kakve su reakcije bili ljudi koji su pročitali ovu knjigu? Pa reakcije su bile pozitivne, normalno neću sada da kažem da je bilo negativno, to niko neće ni kazati, normalno kada ga pitate tako neko pitanje, ali jako me iznenadilo to što su ljudi iz dijaspore naše, iz Nemačke, Švedske, Švajcarske i tako dalje, zainteresovani za moje knjige i prodaja ide fantastično, ja ne mogu da stignem da više i šaljem knjige jer sve to zahteva i vremena i truda, ali uglavnom su pozitivni komentari i pozitivne neke kritike. Čak su mnogi ljudi čitali i dva puta, tako da eto. Ono što sam ja rekao u najavi tvog gostovanja je da si formirao i udruženje u Austriji koje nosi naziv Gastarbajteri. Upravo tako, da. Simbolično nazvano, jer pa sad ne znam da li se ljudi koji odu odavde da žive u Austriji, odnosno
u Beč vode kao gastarbajteri, s obzirom da nekako prevladavamo u austrijskoj prestonici po broju stanovnika. Još malo pa cela Srbija živi u Beču. Da, da, da. U Beču više uopšte nema potrebe da neko prevodi ako neko ne razume i tako dalje. Znači svaka druga, treća osoba govori srpski, tako da to nije nikakav problem. Naziv gastarbajteri je nastao jako problematično. Uprava mog udruženja i ja imali smo par sastanaka gde su svi predlagali neka imena kako bi se sad udruženje nazvalo i sve to. I ja sam predložio gastarbajter i neko predložio nešto drugo i to. I niko nije želao gastarbajtere. Zato što je taj naziv gastarbajteri na neki način tamo, kako da kažem, predstavljen u nekom lošijem svetlu. I cilj, zašto sam ja baš uzao gastarbajter, je da prikažemo da mi ne možemo, nismo samo otišli, ne znam ni ja, u Beč i uopšte u inostranstvo, da budemo gastarbajteri i da se bavimo, ne znam ni ja, na građevinskim poslovima, higijenom i tako dalje, nego da umemo, na primjer, i da pripremimo jednu pozorišnu predstavu. Zato baš gastarbajteri. Jel spremate nešto od toga? Da, imali smo jednu predstavu, Otvorite oči. Premijera je bila pre 2-3 sedmice. Trenutno je pauza, priprema se jedna drama, čiji sam ja autor. Bavi se jednom jako ozbiljnom temom, u pitanju je bolest rak. Ja ću igrati tu jednog bolesnog dečka, čoveka. Niko nije želeo da prihvati tu ulogu, iz tog razloga sam ja, nažalost, za sada, za početak, ali u buduće, kažem, ja želim svakome da dam šansu da se pokaže i dokaže i tako dalje. Ima nas 30 već, nije tako malo udruženje. I to su neki planovi za ovu 2018. godinu. Sasvim sigurno da će udruženje pomoći mnogo i oko promocije treće knjige. Da, treća knjiga se već uveliko piše. Tema treće knjige je porodica i govorit ću o svemu tome kako je meni bilo kada sam postao tata, kako je bilo na tom porođaju. Ja sam prisustvovao i prvom i drugom porođaju i kako sve to izgleda. I šta sve može da doživi jedan mlad čovek i koliko je to zapravo lepo imati porodicu i decu i na neki način cilj te knjige i treba da bude da motiviše ljude da imaju porodicu i decu. Milinko, hvala na odvojenom vremenu. Hvala ti što si bio gost ovog nedeljnog popodneva. Hvala i tebi, Novice. Eliksir zdravlje i u ovoj emisiji vama poklanja svoje proizvode. Kontaktirajte nas na 341077. Prvi gledalac koji se javi dobit će na poklon čajeve iz ove firme. Inače, sve proizvode Eliksir zdravlja možete pronaći na njihovom sajtu eliksirzdravlje.rs. Inače, što je vrlo interesantno, da su svi ovi proizvodi od sertifikovanog bilja koje se prikuplja na planinama u Srbiji. Mi vama preporučujemo evo danas u emisiji čaj za lečenje psorijaze, organski čaj za detoksikaciju, kao i vitiligo krem. Broj telefona televizija 341077 otvoren je za vas. Da biste imali lepo i negovano lice, nisu vam neophodni skupoceni preparati i kozmetički tretmani. Vaša koža može biti mekana, glatka i sjajna uz pomoć kvalitetnih proizvoda MAC Cosmetic. Ovo su proizvodi namenjeni nezi lica i drugih površina, normalne ili masne kože. Tu su nam naši novi proizvodi, odnosno organske kreme za negu lica. U pitanju su kreme A, B i C, zavisnosti od tipa kože. Ove kreme su, dakle, organskog porekla i u svom sastavu imaju 6 do 8, pa čak i 11 biljaka. Organski sastav bez kortikosteroida, kao i svi naši proizvodi, i također preporučujemo svim vašim slušaocima i gledaocima da probaju naše proizvode i naravno, kao što ste i sami videli i uverili se, tu je sertifikat koji potvrđuje o sastavu naših proizvoda, dakle da nema hemije, da nema kortikosteroida i da su potpuno bezbedni za korišćenje. Također, ovi proizvodi, kao i ostali naši proizvodi, nemaju nos pojava ili su u jako malom procentu. Naše kreme mogu koristiti i mala deca.
pogotovo krema UN se jako dobro pokazala kod mališana u lečenju ekcema, rozacee, crvenila kože i tako dalje. Ova organska krema je u pakovanju od 250 ml kao i pakovanju od 125 ml. UN krema služi dakle za negu kože kod dece i odraslih, za ekcem, negu psorijaze, vitiliga, keratoze, rozaceu, tamne fleke i druge promjene na koži. Pakovanje od 125 ml je 1200 dinara, a pakovanje od 250 ml je 1900 dinara. Vaši slušalci ovaj mailom mogu poručiti na broj 022 433 485 ili 062 301 063 i također konsultovati se sa našim stručnim licem. Biljnu kremu UN nanositi dva puta u toku dana i uveče pred spavanje. Prema potrebi može se koristiti i više puta u toku dana bez neželjenih efekata. I na kraju treba da znate i ovaj podatak da je preparat ispitan u Laboratoriji zdravlje u Beogradu.